Nećete nas pobediti, da! Ne plašimo se vas. Hej, nemojte se tako ponašati u kuhinji. Zaustavite bitku. Bolje počnite da spremate tortu. To vam je prvi zadatak. A vreme je krenulo. Odlično, mi volimo torte. Kore su tu. A evo fila. Tebe stavljaj kore. A ja ću da ih mažem filom. Tako je. Gotovo. A sada sljedeća. Svaka nam čast. Torta je super. Odličan smo tim. O, druže, a hoćeš mi dati malo fila? Hoću i ja da premažem tortu. Da, treba staviti što više da bi torta bila što ukusnija. Da. Super. Ej, šta radiš? Ne, samo ne u mene. Ups, pogodio sam šefa. Ko je to uradio? Usput, fil je baš ukusan, svaka čast, momci. Šefu se svidjelo. Dobro je. A sada hajde da dodamo čokoladice. One će učiniti svaku tortu lepšom i ukusnijom. Tako je, stavit ćemo KitKat čokoladice u krug. Gotovo. A sad ćemo dodati Skittles bombone. Ispalo je super. Naša torta je baš lijepa. I dečaci, smirite se. Dobro. Hajde da ukrasimo tortu ovim kolačima. Šta misliš? O, to izgleda super. O, došla mi je odlična ideja. Daj da te slikam. Nasmeši se. Hajde, Jane, osmeh. Pa dobro. Odlično, Jess. Od ovog kolača mogu napraviti smajlić. Kao sa slike. Sad će naša torta biti dobrija i veselija. Jesi za još par slika? Super, Jess! Ti si prava model! Pogledaj, naša torta je divna! Ukrasili smo je najboljim smajlićima! Cool! Stvarno planirate da pobedite sa tim? Gledajte šta mi imamo! To je čovjek pauk i on će držati sve slatkiše uz pomoć paučine. Naša torta je spremna, šefe! Gledajte! Dakle, nemate više vremena, spreman sam da probam vaše torte. Ko je prvi? Devojke, hajde vi. Odlična ideja sa smajlićima. Sviđa mi se. Da, ukus je super, svaka čast, devojke. Ponosan sam na vas. A šta je kod dečaka? Torta sa čovekom paukom izgleda baš dobro. A kakav je ukus? Sviđa mi se. Da, to je zaista ukusno. Svaka vam čast. Bravo, prva nagrada je vaša. Juhu! Najbolji smo. Drugi zadatak je spremiti rolnu. Imate 5 minuta. Hajde. Odlično, hajde da krenemo, Jess. Hajde jača, tako je. Bravo! Dok ti mutiš testo, ja ću rasporediti boje po činijama da bi naše testo bilo šareno. Da, tako je. Svaka boju u svoju činiju. A sad ću u svaku činiju dodati testo i promešati to. Wow, pogledaj kako lepe boje su ispale. A sad mi treba tiganj. Dodat ću malo ulja. Super. I sipat ću testo različitih boja. O, divno. Kakav miris. Dakle, prva palačinka je spremna. Možemo početi da pravimo sljedeću. O, vidiš šta rade devojke? Prave šareno testo. Ne trebaju nam vaši poljupci. Mi ćemo da pržimo meso. Gledaj. Bacaj, Quentin! Hvatam! Jesi siguran? Dobro, onda hvataj! Da! Super, mi smo odličan tim. Meso je već spremno. Sad ga treba isteći na komade. Treba mi nož.
Brzo ću te ja. Ej, pazi sa nožem, prijatelju. Ostalo je malo vremena, tako da ću učiniti sve brzo. Tako je. Ej, ja sam htio da ga isečem. Pa dobro. Ne ljuti se, ja ću to brže uraditi. Izgleda da sam odsekao sebi prst. U pomoć! Umirem! Kakva je to buka? Šta je to? Kako si to uradio? Poverovali ste. To je bila šala. Sa mojim prstom je sve u redu. To je bio prank. Prank? Ne smete zavitlavati, šefa. Uzimam ovaj nož. Nećete ga dobiti više. Ne. I kako ćemo sad iseći krastavac? Eto ti, smisli nešto. Ali kako da ga isečem bez noža? Znam kako da uradim to. Super, ja sam genije. Bravo. Hoću ja da probam. Bacam. Wow, to je genijalno. Naša roll ne skoro spremna. Ostalo je dodati piletinu. I... Daj da probam. Ej, to je za šefa. Šta to radiš? Dečati su tako smiješni. Phoebe, hajde da spremamo. Stavljaj Nutellu. Neka naša rolna bude čokoladna. Da, super. Odlično. A ja ću dodati sladoled. Stavit ću 2 kuglice u sredinu. A zatim ću dodati žele bombone i marshmallow. Pogledaj, naša rola izgleda nevjerovatno. Da, sviđa mi se. Svaka nam čast. Naša rolna u poređenju sa njihovom izgleda slabo. Kako to? Ted, šta ti je? Imam ideju. Hajde da obojimo rolnu u zelenu boju i da napravimo smešnu facu. Aha. Tako je. Da, kako lepa boja. Sada faca. Vidi. Sada to liči na tebe. Super, jel da? To je to, dragi timovi. Ko će da počne? Devojke ili dečaci? Šta je kod vas, momci? Izgleda jako zanimljivo. Kakav je ukus? To je prelepo. Bravo. To je super. Da vidimo šta je kod devojka. To je slatka rolna. Sad ću je probati. Ova je ukusnija od prethodne. Da, baš je dobra. Sviđa mi se. Dakle, mislim da već znate ko je pobedio. I to su devojke. Hvatajte nagradu, to je za vas. Da, super. Najbolji smo. Posljednji zadatak je kakao. Dajte sve od sebe. Hajde, počnite. Hajde odmah da počnemo. Sipat ćemo mleko u čašu. Tako je. A sad nam treba bušilica. Ubacit ću unutra kašiku. Zatim ću uzeti kakao prah i sipati ga u mleko. Da, još malo. To je to, sada možemo da mešamo. Da, hajde. Kako moćno. Super ispalo. Da. Momci su tako neuredni. Dakle, prvo će nam trebati čokolada. Uzet ću čokolade različitih boje. Svaku boju ću staviti u odvojenu činiju. Tako je. Gotovo. A sada treba istopiti čokoladu. Uradit ćemo to uz pomoć fena. Da! Odlično nam ide. To je baš zabavno. I šta je to? Phoebe, ne umetaj se. Imamo izazov. Dakle, posle toga kad smo istopili čokoladu, sipat ćemo je u kalupe i zalediti svojim ledenim dahom.
Hajde, jesi spremna? Uspeli smo! Pogledajte šta smo napravili. Unutra ćemo staviti kakao i zatvoriti drugom polovinom. Sad imamo puno čokoladnih bomba. Ostalo je dodati mlijeko i to je to. O, kakao devojka izgleda mnogo bolje nego naš. Mislim da će oni pobediti ako hitno ne dodamo nešto ukusno. Možda cupcake. Evo ga! Hajde, druže. Treba nam ovo. Još malo, hajde. Da. Iseći ćemo sredinu, a zatim sipati kakao unutra. Ovako. Gotovo. Mi smo završili. Odlična vest. Uskoro ćemo saznati pobednika. Ali prvo ću probati vaše piće. Prve su devojke. To je baš dobra ideja s ovim kuglicama. Sviđa mi se. Promešat ću i probati. Veoma ukusno. Svaka čast. No, šta je kod vas? Kakao u kolaču. To je baš originalno. Sad ću probati. Da, to je božanstveno. Umočit ću kolač u kakao. Da. Odlučio sam. Pobedili su dečaci. Izvinite, devojke. Ova nagrada je vaša, momci. Tako sam gladna. Ali gdje je treći učesnik? Izgleda da je to on. Ko je to? Ćao, ja sam robot. Hajde da počnemo. Robot mi još nije kuvao. Dobro, prvo jelo je torta. Super, baš me zanima kako će kuvati robot. Za početak treba odlučiti koju tortu ću da spremam. Sve ove torte je spremila veštačka inteligencija. Ova odgovara. Treba mi postolje za tortu. Odlično. Uzet ću čokoladne kore i staviti ih na postolje. A sad ću premazati sve kore kremom. Što više fila, torta će biti lepša. Zatim mi treba srebrni čokoladni sirup. Pogledajte kako lepo curi. Ali to nije sve. Zatim mi trebaju oči. Stavit ću ih na tortu. Ovako. I srećan osmeh. I uši. Čak i roboti imaju uši. Samo što su moji posebni. Stvoreni su da hvataju signal. Jao, kako slatko. Također sam pripremio cake popsi. Moram ih napuniti strujom. Odlično. Ubacujem ih u moju robot tortu. Sad i ona može hvatati signal. Robot je zadovoljan. Šefe, a šta je kod vas? Mali robote, pokazat ću ti pravo kuvanje. Nažalost, robot to nikad neće ponoviti. Prvo ću uzeti aparat sa šarenim Skittles bombonama. Trebaju mi bombone različitih boja. A sad ću ih lepo poređati na torti. O da, savršeno. Sad mi treba tegla Nutelle. Ne mogu da je otvorim. Robote, možeš li mi pomoći? Naravno. Dajte mi malo vremena. Pogled može napraviti rupu u poklopcu. Gotovo. Sad možete lako otvoriti teglu. Hvala, robote. Odlično si ispunio zadatak. Dakle, sipat ću Nutellu na tortu. O da, savršeno. Uzet ću etiketu od Molinih omiljenih bombona, da odmah zna od čega je torta.
Kako je lepo ispalo. Da, šefe, tvoja torta je zaista prelepa, ali moja će biti bolja. Sipat ću na tortu plavi krem. Imat ću tortu u obliku jednog poznatog lika. Uskoro ćete ga vidjeti. Dakle, stavit ću oči i sipati puno čokoladnih kolača. Obožavam ih. Sve je uspjelo. Cookie Monstrum je spreman i sama bih ga rado pojela. Ko je razbacao kolači? To nije u redu. To je smeće, smeće, smeće. Moram baciti to. Uključujem svoju supermoć koja će uspremiti sve mrvice sa stola. Robote, šta radiš? Uspremio si sve mrve sa stola. Super, hvala. Molly, probaj. Wow, vaše torte izgledaju super. Znam ovog lika. Obožavam ga. Ali prvo ću probati tortu sa Skittles. Wow, prelepo. A sad ću probati ovu tortu. O da, obožavam ovi kolači. Prelepo. I kore su baš sočne i mekane. Ostalo je probati tortu robota. Udara me struja. Pobedila je ova torta. Stvarno, tako sam srećna. Hvala, hvala. Svaka čast Jess. Sada želim piletinu. Tako sam gladna. Požurite, molim vas. Odlična ideja, Molly. To je zaista cool. Treba mi jedna piletina. Preličuje ukusnim sosom da bi bila sočna. Razmazat ću sos i staviti piletinu u rernu. Baš je zgodno imati rernu u sebi. Gotovo. Može se vaditi. O, da. Piletina se savršeno spremila. Ispalo je čak bolje nego što sam očekivao. Sad mi treba povrće. Šefe, pomerite se malo. Hvala. Paradajz mi također treba. Crveni ću skloniti za sad. A žuti ću seći na lepe komade. Da. A sad mi treba daska. Iscedit ću na nju kečap i sen. A zatim staviti paradajz. I piletinu naravno. Serviranje je bolje nego u restoranu. Robote, možeš li da ispečeš moje meso, molim te? Naravno, nije nikakav problem. Trenutak. Treba mi nekoliko sekundi. Gotovo. Ne! Sve je izgorelo. Molly se to neće svidjeti. Prijatno. Opa, završili ste. Kako je sve lepo. Osim ovog, to neću jesti. A ovu piletinu ću rado probati. Wow, baš ukusno. Poješću svaki komad. Da, piletina je ispala tako nežna. Što? Nema više? Ali nisam se najela. Dobro je što imam još jednu piletinu. Miriše baš dobro. Probat ću batak. O, da. Fantastično. A robote, tvoje jelo najbolje. To pobeda je moja. Pobeda je moja. A sada želim koktel. Važi, Molly. Izvadit ću epruvete sa najlepšim sokom. A sada dodajem tajni sastojak. Evo ga. Neću vam reći šta je to. Ostalo je samo promešati sve u šejkeru. Mešam, mešam, mešam.
Mešam. Završio sam. Odlično. Sada mogu otvoriti. Ubacujem slamku. Ukrašavam pomoranđom i može se probati. I ja imam super ideju. Koristit ću gazirani sokovi. Prvo ću promešati sve zajedno. Super! A sada treba dodati što više omiljenih bombona Molly. Svidjet će joj se. Da, ekstra. Ostalo je dodati mentos i to je to. Pretnja. To treba uništiti. Proces uništavanja pokrenut. Hvala, robote, spasio si me. Ali čime da poslužim Molly? Pa, pošto nemam koktela, daću joj običnu kolu. Nema veze. Ja sam napravio mlečni koktel. Ostalo ga je sipati u čašu. Wow, pogledajte kako lepo izgleda. Napravio sam šarene koktele sa voćem i bobicama. Molly, možeš da probaš. Oho, koliko različitih koktela. To izgleda dobro. Ovo... samo kola? Ozbiljno? Pa ništa posebno. Kola je uvek ukusna. A sad ću probati koktel sa farom. Izgleda zanimljivo. Kako čudan ukus. Šta mi je? Ne sviđa mi se. Dakle, konačno mogu probati posljednji koktel. Wow, pa tu je toliko ukusa. Baš mi se sviđa. Neverovatno, to je nerealno. Šefe, ti si pobedio. Da, pobeda je moja. Molly ima odličan ukus. Wow, kakva lepota. Kako će to biti ukusno? Šta? Da, i sve ovo je za mene neverovatno. Da, sjajno. Ne, i tu se nije posrećilo. Jadan? Vama je smešno, jel da? Šta je, jeste se uplašili? Ma dajte, opustite se. Sad ću probati svoju porciju. To je sjajno. Uvaljat ću lizalicu ovim kuglicama. To je sjajna kombinacija. A sad ću napraviti balon, gledajte. Bilo je zabavno, jel da? Ma ništa posebno. A momci, gledajte sad mene. Sa naočarima će biti zanimljivije. Dakle, probat ću. To je zaista ukusno. Da, poješću još i još. A sad će biti balon, gledajte. Da, to je prava veličina. Ups. Samo ne to. Balon je pukao i sad je sva žvaka na meni. Kako je to neprijatno. Fuj. Sklonit ću to. Zak, hajde, sad ti. Da, jedva čekam. Ej, šta je to? Sklonite ruke. Sam ću to sve pojesti. Dakle, počet ću. Društvo, bili ste u pravu, to je zaista jako ukusno. Obožavam žvaku. Žvaćem. Malo je teško za žvakanje. Ovo ću baciti. Ispustio sam. Ok, još jednom. Da. A sad ću baciti nekoliko žvaka. Pa dobro, nema veze. Imam još puno žvaka. Kako je to zabavno. Oduševljen sam. Nikad mi to neće dosaditi. Što? Zar sam već sve pojela? Ostala je posljednja. Dobro je. A sada mogu napraviti balon. Jeste vidjeli koliki je? Jao. Ups, izgleda da nešto nije u redu. O ne, šta smo mi krivi? Uj, to je jako odvratno. Baš mi je žao što sam dobila najmanju porciju. Šteta. Wow. Njum. Ej,
Skloni se od mene i moje porcije. To nije za tebe. Da vidimo šta je to. Obožavam čokoladu. Šta? Da, pogledajte. To ja zovem prava sreća. Šta, Janice? Ne žuri, ja počinjem. Moje porcije je jako slatka, sad ću je probati. To je divno, baš mi se sviđa. Što? Zar sam već sve pojela? O, ne, nisam. Na dnu je ostalo malo čokolade. O, da, kako slatko. Šta je bilo za? Imaš brkovi. A ovako? Janice, žao mi da ti kažem to, ali sad je još gore. Jo, pa šta je to? Kako da sklonim to? Prestanite da se smete. Hajde, Zak, sad ti. Dobro, vrlo rado. Koristit ću štapiće. Obožavam čokoladne nudle. Čekajte, došla mi ideja. A šta ako dodam malo mlijeka? Da, to je odlična ideja. A preko ću sipati šlag. Ovako. Napravio sam čokoladni koktel, sad ću ga probati. Baš je ukusan. Popit ću sve do kraja. Ups. Da si vidio sebe, Zak, jako si smešan. Dosta, sada ja. Konačno ću probati svoje ogromno jelo. Jedva čekam. Divno. Ove čokoladne nudle su prelepe. Samo štapićima je baš dugo. Rukama će biti mnogo zgodnije i brže. Da, tako je mnogo bolje. Mogu da jedem to do kraja života. To je jako ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Ostalo još. Jo, Nate, zašto to radiš? Ne brinite, sve je pod kontrolom. To je smešno. Šta je bilo? Ruke sam oslobodio. Kako lepe nudle. Želim još. Samo što ne mogu da dohvatim. Ljudi, treba mi pomoć. Jadan, dobro, ja ću ti pomoći. Eto, izvoli. Hvala ti, Janice. Ti si super. Jo, Nate, izgledaš odvratno. Što je to? Najkiseliji bombone na svetu? Oho, neverovatno. Jadan ja. Janice. O, ne, samo ne to. Zašto sam baš sada morala da dobijem najveću porciju? To nije fair. Dobro, ne brinite, ja ću početi. Lako ću pojesti jednu bombonu i hvatam. Da. Kako je ovo kiselo? Da si vidio svoju facu. Izgledaš presmešno. Jao, setio sam se da je sada moj red. Kako se plašim, mamice. Ne, bio si u pravu, to je mnogo kiselo. Prošlo, idemo dalje. Čekajte, treba razmisliti. Ideja. Sipat ću sve bombone na sto, tako je. Da. A sad ću ih razbiti, kija. Eto tako. Još malo i još. Odlično, uspeo sam. A sada mogu probati. To je i dalje kiselo, ali može da se jede. Nastavljam. Jo, to će dugo trajati. Hajde da se igramo. Jo, pa koliko više? Šta, je li završio? Nije još. Ne mogu više da čekam. Otvori usta i jedi. Žvači to. Janice, zašto mi to radiš? Ne, kako kiselo. Eto, pomogla sam drugu. To znači da je sada tvoj red. Jao, tačno. Dobro, poželite mi sreću. Jao, to je zaista kiselo. Utrnulo mi je lice. Dobro, poješću više bombona. Držim se. Moram uraditi to, ja sam jaka. Mogu ja to? Jadna Janice. Hajde, verujem u tebe. Da.
pravu ste, ja mogu sve. Uradit ću to. To su samo bombone. Još. Joj. Što? Gde je nestala Janice? Drugari, tu sam. I šta je to bilo? Nemam pojma. Ljuti čips Doritos. Da, ja imam veću porciju, ali ne najveću. Ne! Idem ja kući, čao! Zak, da li si se stvarno uplašio čipsa? Ne, prestani da se smeješ, počni. Dobro. Ja imam samo jedan komad. Sad ću ga pojesti. Neće mi ništa biti. Ili hoće. Osjećam vatru. Dobro je, prošlo je. Uj, Nate, mogao si da se okreneš? Okej, sad je moj red. Jao, ja imam više komada. Nema veze, poješću to. Kako? Ljuto? I opet vatra. Jao, kad će to već prestati? Šta? Treba je ugasiti. Eto, drži se, sad ću ti pomoći. Da, kako prija. Baš ti hvala, Nate. Zak, sad ti. Ne. Jao, mamice. Kako da pojedem sve to? Okej, treba uraditi to što brže. Za sad je sve u redu. Ne, ipak nije. Joj, vatra. Drugari, mislim da se moramo sakriti. Šta? Zašto? Shvatam zašto Janice požuri. Ne! Ćao, evo moje karte. Odlično, Malena, možeš da prođeš u salu. Mada, stani. Daj mi svoju igračku. Moram da je proverim. Ima li nešto unutra? Osjećam miris slatkiša. Da vidimo. Da. Pored majka, nijedna bombona neće proći. Pogledaj ovdje. I nemoj da plačeš. Trebalo je ranije da misliš kad si donosila slatkiše. Izvoli. Hajde, ide odavde. Zdravo, vaša karta. Da, naravno, jao, gde? Da, hvala. Čekajte. Možete li da se okrenete? Samo da ne pronađe slatkiše, jao. Da vidim šta imaš u rancu. Šta, rukavica? Jeste vi bokserka? Da, hoćeš da proveriš? Ne, možete da prođete, gospođice. Još mi preti. Zdravo, evo moje karte. Čika čuvaru, hoćete li me pustiti? Naravno, ali prvo da istresem sve slatkiše iz ove igračke. Ne, moja Minnie Mouse, prestanite. Shvatio sam gde si sakrila slatkiše. Sad ću izvaditi sve odavde. Moja jadna igračka. Jao, izvini mala. Ovdje stvarno ništa nije bilo. Sad ću sve da popravim. Eto, gotovo. Izvoli. Šta ste joj uradili? To je bila moja omiljena igračka. Šta da radim tačno? Ne plači, uzmi čips. Hajde, prođi. Hvala. Prevarila sam ga. Samo nemojte mu reći. Sve mirno, bože moj. Drži kartu. Šta vam je to u rukama? Kola? Jao, ne, zatim vas sigurno neću pustiti. Zar je nemoguće zapamtiti da se u bioskop ne može ući sa hranom i slatkišima? Ja nemam slatkiše. To on govori o meni. Okej, daću mu kolu. A sva pažnja na mene. Šta želite, starice? A zar vas nisu učili da puštate stare ljude? Sklonite se. Baka ide sa pitom. Ovako je mnogo bolje. Pusti me da prođem, dečko. Bako se ovim ne smete unutra. Šta kažeš? Onda? Eto ti. Izvoli. Jao. Skloni se, mali. Ovo je napad na obezbeđenje. Fuj, odvratno. To su moje srećne gaće. Nemojte da mi se smejete. Hajmo brže unutra. Da, A ovo ću poneti sa sobom. Pita uz film, šta može biti bolje? Slažem se, to je preukusno.
Da. Oduševljena sam. Obožavam čips. Blago meni. Devojko, dajte mi čips! Sve ste prosuli! Hajde, skupljajte sad! Dobro. Došla mi ideja. Pustit će ovdje svoje prijatelje buba švabe. Tada će svi pobeći i ja ću moći da prođem u salu. Ajde, idite da šetate. Eto, sve sam pokupila. Halo, čuvaru, slušajte, imate buba švabe ovdje. Ogromne su. Buba švabe! Kakav užas! Sklonite ih, sklonite ih! Užasno se plašim insekata. Smirite se svi. Sad ću sve srediti. Imam specijalno sredstvo, a bitno je da ne dišete duboko. Ono je užasno otrovno. Hoćete me pustiti u salu? Tamo sigurno također ima buba švaba. Odlično. Uspjela sam da prođem u salu. A još sam donela slatkiše sa sobom. Super. Sada mogu na miru da gledam film. Svaka mi čast. Kako sam pametna. Obožavam Doritos. Super. Dobro, što ova žena bila ovdje? Inače bismo potonuli u buba švabama. Niko ne sme da vidi da ja jedem čipse. Dobar dan, mogu li dobiti vaše karte? Da li imate nešto sa sobom? Slatkiše? Ne, nemamo ništa. Odlično. Ali moram da vas proverim. Probušit ću vaše balone. Ups, bili su prazni, oprostite. Prijatno gledanje. Evo naših karata. Pustite nas unutra što brže. Moja drugarica se osjeća baš loše. Mislim da će se od filma oporaviti. Kako mi loše. Žao mi je, naravno možete proći. Mandy, uspele smo. Super, a mi smo u bioskopu. Hajde, vadi slatkiše. Naravno, uzmi slamku i meni jednu. Hajde da vam pokažemo kako smo prevarile čuvara. Ja sam imala Sprite, a Julie mi ga je uzela da bi ga sipala u infuzije. Kao da sam teško bolesna, ali to nije bila istina jer sam ja zdrava. Samo smo htjele da unesemo Sprite u bioskop i uspjele smo. Usput, zapratite naš kanal. Šta? Kako su one čudne, nisu normalne? Dobro, vreme da pojedemo naše čokoladice. O, da. Kako je dobro što smo ih doneli sa sobom. Ja obožavam čokoladu. Našao sam prekršioce. Hoćete li mi dati čokoladu? Hvala. Ups. Da, našao sam vas. Svaka dobija čekiće po glavi. Pobegle su, pa dobro. Film je super. Trenutak, sad ću naći karte. Evo ih. Izvolite. Odlično, ali sa čipsom ne smete. Morat ćete ga ostaviti. Ali zašto to nije fair? Britney, pogledaj tamo. Zdravo, devojke. Kako ste? O, Bože moj. To je MC Zak. Ne mogu da verujem, ja sam njegova obožavateljka. Polako, devojke, ja sam običan momak. Došao sam u bioskop. A možete li da nas slikate, molim vas? Super. Hej, hoću ja. Zdravo, Zak. Prođite brže. Sve za vas. Ja imam pune džepove slatkiša. Došla mi ideja. Gledajte, stavit ću sve svoje bombone ispod kačketa. Kao da je to moja kosa. Tako će me sigurno propustiti. A od čokoladnih novčića ću napraviti cool lanac. Kao kod repera. A ovdje će biti slatki prstenovi. Sada mogu da idem. Hej, čoveče, ja sam cool reper Pete. Hoćeš li me pustiti? Prvi put čujem za tebe. Hej, brate, ma daj. Još ćeš me čuti u svim klubovima. Ja imam kartu, gledaj. Daću ti autogram. Da možeš da se hvališ svim svojim prijateljima da si video Pita. Ma šta će mi to? Ja te ni ne znam, čudan si. Dobro, možeš da prođeš? Ovi reperi su ludi. Hej, stani, zaboravio si mikrofon. U stvari, dok traja film, mogu da peva malo, da.
Uspeo sam da prođem sa slatkišima. Da. Britney, idemo kod njega. Da. Ajde. Hej, devojke, gdje ćete? Zdravo, možemo li dobiti slatkiše? Naravno, nije mi žao. Hvala. To je jako ukusno. Da, Pete, ti si najbolji. Hoću i ja. O, to je zaista dobro. Nijedan huligan neće proći pored majka. Zdravo. Zdravo, evo moje karte. Čekajte, moram da vas proverim. Aha, da, sve čisto. Hajde, probudite se, možete da prođete. Šta je sa njom? Evo moje karte. Šta je to? Znao sam, to je cveće od slatkiša. Da, to je marshmallow. Marš odavde. Kako ste bezobrazni? A ovo ću uzeti. Mogu li ja da prođem? Evo moje karte. Moram da proverim vašu knjigu. Da, sa njom je sve u redu, odlično, možete da prođete u salu. Pametnica. Prijatno gledanje. Da, hvala. Odlično, uspela sam da prođem u salu sa slatkišima, a ovaj glupi čuvar ništa nije shvatio. U mojoj knjizi je tajna zaliha sa čokoladicama, a na džemperu je keks. To je preukusno. Pogledajte kako sam to izvela. Uzela sam knjigu i isekla u njoj tajni prolaz. A zatim sam je napunila čokoladicama. Posle sam uzela keks i došla mi je ideja da zalepim ga na prslu. Eto, sve uspelo. A vama je ostalo samo da zapratite naš kanal. Hvala puno. A mi nastavljamo. What? Oh my! Kako dobar film. Hej, zdravo. Evo moje karte. Zdravo, odlično. Šta je ovo? Žvaka? Ne, sa tim sigurno ne smete ući. Ispljunite u kantu. Okej. Eto, jeste zadovoljni? Sada mogu da prođem. Thank you. Da, možete. Hvala. Zdravo, evo moje karte. Izvolite. Čekajte, prvo moram da vas proverim, a onda možete proći. Da. Neočekivano. Ništa nisam našao. Možete da prođete. Prijatno gledanje. Volim takve gledalce. Ovo je moja karta. O, ko je to tamo? To je moj zli pas Riči. Ne treba ga uznemiravati. Hvala. Da, uspjela sam da prođem. Ne dirajte. Jeste poverovali? Ne plašite se. Unutra nije pas, već gomila slatkiša. I sad ću ih pojesti. Jako ukusno. Hej, Roxy, hoćeš dati meni malo? Naravno. Hej, ne može. Svi slatkiši su moji. A nikome neću dati. Slobodna kasa, slobodna kasa. Šta želi Kate? Već sam nacrtala pomfrit i hamburger. O, pa to je lako. Ja sam profesionalni kuvar iz McDonald'sa. Napravit ću savršeni hamburger i najhrskaviji krompirići. I uradit ću to veoma brzo. Prvo ću ispržiti pljeskavicu, zatim krompirići. Sada prebacujem ih u specijalno pakovanje iz meka. A hamburger stavljam u kraft papir, tako je. Ja sam završio. Kate, možeš probati. A šta? A jao? A moja vilica? A dođi ovamo. A vraćaj se usta. Odlično. A zubi su na mestu. Mogu početi da kuvam. Ja ću napraviti zdravu hranu. Treba mi jabuka. Izvadit ću iz nje svu sredinu. A zatim nožem iseći slovo M. Tako je. A vreme za šargarepu. Treba je lepo izrendati. Tako će šargarepa podsjećati na krompiriće. Ali bez ulja i soli. Ostaje da napravim hamburger. Napravit ću ga od jabuke, kivija, ananasa i jagoda. Eto, napravila sam ukusan i zdrav hamburger. O ne, Deni, šta radiš?
Pogledajte šta sam našla. To je čokoladna fontana. Baš je lepa. Dakle, moram napraviti hamburger za svoju sestru. Koristit ću ovu krofnu. Prvo je treba umočiti u čokoladu. Tako je. A sada umačem lizalice. Zatim žele oko. I marshmallow. A još žele trake. O da, vreme je da sastavim hamburger. Poređat ću sve slatkiše u čokoladi. A zatim treba sos od borovnice. I naravno bombone njorc. Obožavam ih. To je to. Moj hamburger je spreman. A ovo su moji slatki krompirići. To je super ideja. Kate, i moje jelo je spremno. A brzo sve probaj i izaberi pobednika. Wow, sve izgleda tako ukusno. A šta je ovo? Hamburger od jabuke i krompirića od šargarepe? To još nisam probala. Dobro, sad ću. Još nikad nisam jela bočni hamburger. Ni zgodno jesti ga, ni ukusni nešto. Kakvi su krompirići od šargarepe? Pa nisu nešto. A šta je ovo? Wow, koliko pomfrita i hamburgera. To je baš ono što sam htjela. Da vidimo. Ukus je ekstra. I krompirići su super. Nemoguće. Ovo je hamburger od mojih omiljenih slatkiša. Wow. O da, ukus je ekstra. Oduševljena sam. Dakle, odlučila sam da je Wendy pobedila. Čestitam. Juhu, pobjeda je moja. Presrećna sam. Kako je to moguće? A sada želim mlečni koktel. A možete li ga napraviti? Šta, ozbiljno? To je najlakše jelo u McDonald'su. Potrebna mi je samo čaša. Sad je stavljam pod ovaj aparat i punim čašu ukusnim grimas šejkom. To je mlečni koktel za rođendan grimasa. Pokrivam poklopcem i ubacujem slamku. Sve je spremno. Brzo, ukusno i jednostavno. Bako, a šta je kod vas? U takvom koktelu sigurno ima mnogo šećera. Ja ću napraviti zdrav koktel. U blender ću staviti brokoli, šargarepu i paradajz. Da, tako je. Ostalo je sve to sipati u čašu. O, a lepota. Ukrasit ću to brokolijem, ubaciti slamku i to je to. A kod mene će biti koktel od gaziranih pića. Odlučila sam da iskoristim sve ono što Kate jako voli. Prvo ću uzeti 7up. Super! Zatim ću dodati Skittles bombone i žele bombone. Zatim malo ukusnih žvaka i pastu od žvake. I također želim da stavim čokoladne kuglice Maltesers. Hajde, otvaraj se. Uspelo je. Slatkog nikad nije dosta. Zato ću dodati još i šećernu vunu. Kako se lepo topi. A sada treba poprskati to sve ukusnim sprejom sa ukusom kaktusa. Odlično. Stavit ću slamčicu i to je to. Ju, to je gadno. Kate, završili smo. Jedva čekam da probam. Ovaj koktel miriše na povrće. A šta je ovo? Ovaj koktel izgleda strašno. Ali probat ću ga. O ne, kako je ovo gadno. Svi ukusi slatkiša su se pomešali i postali su odvratni. Stavljam dislike. A šta je ovo? Izgleda cool. Probat ću. Ovaj koktel je veoma ukusan. Sviđa mi se. Ima takav neobičan ukus. Šta mi se dešava? Mamice, otkud su mi ljubičaste dlake po telu? O ne, dlaka mi je upala u grlo. Fuj, ovaj koktel je veoma čudan. Okej, pobedila je baka. Stvarno? Drago mi je. A volim te, dušo. Pažnja, već sam nacrtala crtež. Ovo je torta. Šta? Torta? Ne, ja ne znam da pravim torte. Nikada u životu nisam pravio torte u meku. Tog nema u mom jelovniku. Jao, šta da radim? Eto, izgubio sam. Nikada neću napraviti tortu. U stvari, čekajte. Mogu da vidim kako drugi kuvaju i da ponovim.
A ja sam već sastavila tortu. Preostalo je da je namažem kremom. Moja torta će biti lepe plave boje. A sad mi trebaju jagode. Stavit ću je u centar. A oko nje ću staviti borovnicu i peruanske jagode. A okolo ću staviti kupine. To je to. Njam. Hej, skloni se od moje torte. O, je li ovo torta sa šlagom? Aha, obožavam šlag. A sad mi trebaju mini oreo keksiće. Samo ću ih sipati odozgo. Mislim da će mi 2 kutije kolača biti dovoljno. O da, ispalo je savršeno. O, znam šta da radim. Za početak mi je potreban krem. Koristit ću sladoled McFlurry. A umjesto kora ću koristiti lepinje. A sada sastavljam tortu. Lepinja, fil i tako nekoliko slojeva. Svaka mi čast. Ostaje samo da nacrtam neki lep uzorak odozgo i da napišem slovo M sirupom od jagode. Savršeno. A završili smo, draga. Wow, sve torte su tako lepe. Prvo ću probati ovu. Kako velika i lepa. Wow, i ukus je ekstra. Veoma mi se dopalo. A šta je ovdje? Ova torta je sa voćem. Izgleda prelepo. A kakav je ukus? Nije loše, ali ništa posebno. Oho, a šta je ovo? Torta od McDonald'sa? A nikad nisam probala takvu. A od čega je fil? O, to podsjeća na McFlurry. Vrlo ukusno. Da probam parče. Wow, neverovatno. Ne mogu da se zaustavim. Ova torta je pobedila 100%. To je bila ekstra. Stvarno? Ne šališ se? O da, pobedio sam. Koliko žele od čiju? Vi imate puno, ja sam dobila samo jedno želeoko. To uopšte nije smešno. Prestani da se smeješ, eto ti. Neka imam samo jedno oko, ali je i dalje ukusno. Izgleda da je Mila tužna. Mislim da će je razveseliti moj prank. Nadam se da se neće naljutiti. I ja mislim da je to mnogo smešno. Mila, vidi šta sam uradio? Kako boli? Oko, nema ga više. Šta? Kakav užas! Skloni ga od mene. Šta to radite? Tako ću se ugušiti. Mila, Julie je povređena zbog tebe, ne može da diše. Kako ukusno. Ali odakle je ovdje oko? To je odvratno. Nakon ludog pranka, pojesti ukusno oko je ono što mi treba. Okay. Slažem se i ja jedva čekam da probam svoje oči. Pogledajte kakvi ogromni oči imam. Alex, a šta ti čekaš? Sada ću i ja pa jesti tvoje oči. Šta još, sam ću se pobrinuti za njih. Hoćeš li i meni dati? Molim te. Onda i meni, ipak smo prijatelji. Devojke, džabe se trudite, nikome ništa neću dati. Šta se dešava? Previše dobro vidim. Joj, šta je to? Izgledaš cool. Zašto svi imaju toliko slatkiša, a ja samo jedan Twix? Nadam se da je barem ukusan. Hej, nisam je tebi kanta za smeće, pazi gdje bacaš to. Zašto kukaš? Ponašaš se kao mala devojčica. Imam ideju kako da podelim čokoladu na nekoliko delova. Motorna testera će mi pomoći. Alex, nadam se da nećeš ponovo plakati. Eto ti Twix. Samo nemoj nas da zakačiš. Ne trebate mi, ova testera je za čokoladu. To je to. Ja oduševljena sam, ovo je najlepši Twix koji sam ikad jela.
Sad je moj red da probam čokoladicu, ali prvo moram skinuti omote. Sad mogu da počnem. Dobro je, čak i predobro, ali nešto nedostaje. Znate li sa čim se čokolada najbolje slaže? Sa mlekom. Hej, zašto sve leti u mene? Ne mogu da zamislim koliko je to ukusna kombinacija. Čokoladno mleko, Twix, pravi čokoladni raj. Ne želim da se čokolada završi. A šta vi gledate? Aleksi, ti bi mogao početi da jedeš? Upravo sam smislio jednu sjajnu ideju. Sama čokolada to je naravno cool, ali vrlo dosadno. Mnogo bolje izgraditi ogromnu kulu od njih. Nutella će mi pomoći u tome. Wow, Alex, nismo znali da umeš praviti takve kule. Naravno, loše me poznajete. Nadam se da će ova kula oboriti neki rekord. Zaista želim da svi saznaju o njoj. Tako lepo miriše. Bolje da je pojedemo. Hej, šta to radite? Zašto se kula trese? Srušit ćete je? Ne. Ups, Alex, oprosti. Nismo mogli da odolimo. U redu je, spasila me kaciga. Iako mi je žao kulu. Ja ovdje planina čipsa. I sve je to moje. Blago vama. Dobili ste puno čipsa, ja samo jedan mali. Čak ni ne vidim je dobro. To mogu raditi samo uz pomoć lupe. U blizini izgleda baš lepo. Mislim da sam dobila vrlo ukusan egzemplar. To treba testirati empirijskim iskustvom. Ukusno je. I vrlo malo. Alex, sad ti. Konačno, taman sam ogladnio. Kobre tako zatvara čips. Ne mogu da ga otvorim. Treba mi pomoć. Tako je bolje. Sad ću da vam pokažem kako se treba jesti čips. Gledajte pažljivo. Hop. To je to. Ukus. No. Da, izgleda da je čips stvarno predobar. Konačno je došao moj red da ga probam. Hej, pazi malo. Izvini, ali ne mogu ništa da uradim. Čips je previše ukusan. Hoćeš li prestati? I onako me boli glava. A mene spašava kaciga. Skoro ne osjećam udarce, ali znam kako možemo je zaustaviti. Treba samo razoružiti ovaj dvorac od čipsa uz pomoć auta. Ukusno, ali veoma teško. Samo ne brokoli. A ja sam dobila neko čudno seme. Ukus je odvratan. Ali mislim da znam šta treba da uradim sa njom. Ako posadim zrno i budem ga zalivala, onda će se sigurno pretvoriti u nešto ukusno. Sadiš ti, a patimo mi. Prestanite da kukate. Skoro sam završila. Koliko ću morati da čekam da poraste? A šta vi čekate? Slobodno možete početi da jedete brokoli. Od jednog pogleda mi je već muka. Fuj, kao da mi je mačka popišala usta. Jako smrdi. Moram odmah nešto da popijem. Stani. Taman mi treba voda za moje seme.
Ljudi, nešto se dešava. Trese se. Nadam se da je to bezbedno. Jao, Julie uzgajala brokoli za sebe. Da, tvoje žetva nije nešto. Sad moraš pojesti to. Ko me je terao da radim to? Kakvo je, jel ukusno? Nije, odvratno. Prestanite više da se smijete. Mila, sad je tvoj red. Ne želim jesti toliko brokoli. Možda ga mogu baciti? Gledajte, tamo je Mickey Mouse. Gde? Kako vi ste naivni? Sad se moram što pre otarasiti toga. Stani. Misliš da si najpametniji ovdje? Kako da ne? Posebno za tebe uhvatit ću tvoju hranu. Sve sam pojela. Evo onog što si bacila. Mislila sam da smo prijatelji. Prijatelji ne varaju, dakle, prijatno. Dakle, skoro sam završila. Želim nešto čokoladno ovakvog oblika. A da čekam vaše varijante. Nema problema, već počinjem. Uzet ću nekoliko čokoladica. Tako je, treba ih polomiti. Ovako. Zatim mi treba malo vatre. O, da. Istopit ću svu čokoladu. Dovoljno. Zatim ću sipati istopljenu čokoladu u kalup. Želim da napravim čokoladu u obliku medveda. To će biti divno. Treba rasporediti svu čokoladu. A sada mogu izvaditi. O, da, izgleda impresivno. Bako, kako vam se dopada? Ni loše. I ja imam istopljenu čokoladu, a još imam jagode i ideju šta da napravimo od toga. Dakle, jagode treba umočiti u čokoladu, a zatim u smes od oraha. Odlično. A na jagodama u beloj čokoladi ću nacrtati slatka srca. Eto, uradit ću to crvenom bojom. To će biti jako slatko. O, da, divno. Dakle, stavit ću sve u korpu i to je to. Jao, bako, vi sigurno nećete pobediti. Dakle, ja ću koristiti M&M's bombone. Njih vole svi. Otvorit ću teglu. I sipati sve bombone u svog čokoladnog medveda. Zatim ću pokriti čokoladom. I to je to. Moje remek delo je spremno. Oho, a šta ja da radim? O, bako, to je Nutella? Da, to mi treba, hvala puno. Dakle, sipat ću Nutellu na loptu. Sipat ću što više. O, da, super. Toliko će biti dovoljno. A sad ću sve razmazati kašikom. Gledajte, to je čokoladna lopta. Kako vam se čini? Rose će sigurno biti oduševljena. Sestro, možeš da probaš? Wow, koliko čokolade! Želim da probam ovog medu. Da vidimo šta je unutra. Pogledat ću. O, pa to su M&M's bombone. Obožavam ih. Wow, neverovatno. Oduševljena sam. Ovo jelo mi se dopalo. Idemo dalje. Šta je to? Opa, jagode u čokoladi. Izgleda slatko, sad ću probati. Wow, ukusno. To je jako dobra kombinacija. A sad ću probati drugu jagodu. I ona je ukusna. O, šta je to? O, čokoladna lopta, neverovatno. Sestro, ozbiljno? Pa to je prava lopta, jesi normalna? Neka hvala, pobedio je šef. Da, prva pobeda i odmah moja. Smislila sam. Hoću žele, jel može? Čekajte, ja ću da počnem. Već znam šta da napravim za moju malu Rose. Treba mi pomoranđa Kija. Jeste vidjeli kako sam je isekla? Zatim mi treba kašika.
I svadit ću svu unutrašnjost. A drugu polovinu ću iscediti u čašu sa vodom. Isto treba uraditi sa kivijem i borovnicom. Da, odlično mi ide. A sad će mi trebati kora od naranče. Sipat ću sok unutra i sačekati da se stvrne. Gotovo. Ovo je pravi žele. Šefe, šta mislite? O, šta je to? Ne zanima vas, bako. Dobro, šalim se. To su specijalne hvataljke da se uzima, provete. Dakle, sve ću sipati ovaj kalup. Odlično. Pogledajte kako lepa šara ispala. Divno. Rukavice mi više ne trebaju. Ali treba će mi nešto drugo. Da, sad ću razbiti sve što sam napravila. Udaram i još. To nije lako, ali uspeću. Dovoljno. To je bilo teško. Ali sad imam prelep žele. Divno. To izgleda kao prave kristale. O, da. Bako, šta to radite? Raznobojne naranđe? Ja to ne bih jela. O, šta je to? To je moje, unuko. Prestani, bako! Nemoj da mi smetaš. U stvari, čekajte. Smislila sam nešto. Sad ću staviti gumene medvediće u red. Tako je? Da. Završila sam. To nije bilo lako. Treba se ubrzati. Hajde, mede, požurite. Stanite sami. Da, završila sam. Ovo je prava torta od gumenih medvedića. Niko to sigurno još nije radio. A preko ću staviti gumene crve i to je to. Završila sam. Baš sam zadovoljna. Bako, pogledaj kako ti se čini. O, veoma dobro, draga. A dakle, hajde da pokažemo naša jela Rose. Wow, jeste to sve napravili za mene? Neverovatno. Želim da počnem od ovih kristala. Izgledaju jako lepo. Probat ću. Znate, ništa posebno. Nisam oduševljena. Idemo dalje. Sad ću probati ove raznobojne naranđe. Izgledaju cool. Prvo plava. Baš je ukusna. Dopada mi se ukus. Svidelo mi se. I ostala ova divna torta od gumenih medvedića. O, da. Obožavam žele crve. Da, super. Odlučila sam. Evelyn je pobedila. Jeste čuli? To je moja prva pobeda. To! A sad mi napravite keks. Jel može? Keks, ali ja ne znam kako. Bako, ustaj. Moraš da mi pomogneš. Šta? Keks. Pa to je lako. Dakle, treba će mi testo. Ja želim da napravim raznobojni keks. Zato će mi trebati raznobojno testo. Uzet ću svaki komad i pažljivo ga razvaljati. Da, tako je. Odlično mi ide. Mogu razvaljati nekoliko komada odjednom. Odlično. A sad ću isteći krugovi. Sljedeći sastoje. I to je čokolada. Svi vole keks sa čokoladom. Tako da ću staviti što više. O da, ispalo je divno. Zadovoljna sam. Mogu staviti to u rernu. Šta mislite, bako? Ništa posebno. Ja ću spremati klasiku. Treba će mi kolutovi ananasa. O, kako lep miris. Dakle, stavit ću kolut ananasa na keks, a odozgo malo džema. I stavljam to da se peče. Treba sačekati nekoliko minuta. A dok se kolači spremaju, ja mogu odspavati. Jao, kako da otvorim to? Bako, ustaj, treba mi tvoja pomoć. Hajde. Jao, prokletstvo, šta da radim? Hajde, otvaraj se. Ne mogu više. Otvorila se, odlično. Dakle, keks imam. Da bih ostvarila svoju ideju, treba će mi puno fila. To je ipak najlepši deo.
Gledajte! Zar to nije genijalno? Ja sam završila. Ako, gledaj! Jo, ona još spava. A moj keks je već spreman. Stavit ću ga na dasku. A zatim dodati fil. I pokriti drugim keksom. O, da. To je prelepo. I sama bih to rado pojela. Jao, šta se to čuje? Isključite to. A šta? To je moj alarm. Gotovo, moj keks je spreman. Hajde da vidimo šta je ispalo. Kakva lepota. Stavit ću to sve na tanjir. Kako lepo izgleda. Rose, možeš probati, draga. Prijatno. Wow, keks je spreman. Jedva čekam da probam. Probat ću prvo ovaj veliki oreo. Wow, koliko fila. Neverovatno. O ne, sve se raspalo. Dobro, onda ću probati ovo jelo. Baš me zanima kakav je ukus. Nije loše, svaka čast. O, kako slatko. Ovo je keks od moje omiljene bake. Prepoznaću ga od 1000. O, da, obožavam ovu kombinaciju. Bako, ti si najbolja, 100%. O, da, ja sam najbolja. Ovo je najmanja čokolada koju sam ikad vidjela. A ja imam srednju. To nije loše. O, Sklonite se, drugarice. Danas je moj dan. A šta je to? Tvoju čokoladu čak ni ne vidim. Ali ja počinjem prva. Sad ću probati svoju omiljenu mlečnu čokoladu. Onda čekajte. Imam bolju ideju. I stopit ću svoju čokoladu na mojoj mini kuhinji. Da, to sam odlično smislila. Trenutak. Treba mi lepa šoljica. Uključujem i čekam. Eto, moja topla čokolada je spremna. Wow, jako ukusna. O, šteta što sam tako brzo sve popila. Uj, ona liže svoju šolju. Odvratno. O, znači sad je red, super. I ja ću otopiti svoju čokoladu, ali uradit ću to uz pomoć fena. Treba malo sačekati. Eto, super, uspela sam. O, setila sam se jednog lifehacka. Sad ću da crtam čokoladom. Samo što mi treba činije sa ledom. Aha, mogu početi da crtam. Još malo. Gotovo. Hajde, pogodite šta je ovo? Da, to je kruna. Izvinite, devojke, ali ova kruna će pripasti samo pravoj princezi. To jest meni. O, imam još jednu smešnu ideju. Aha, još par dodira. Eto. Gledajte. Kako vam se sviđam? Bravo, bravo. To je super. Hoćeš da me slikaš, molim te? Naravno, hajde. Daj da vidim šta je spalo. O, super. Moram odmah da šerujem ovu sliku sa prijateljima. O, stavili su mi like. O, kako lepo. A sad je vreme da probam svoju čokoladnu krunu. O, fantastično. To je veoma ukusno. Njam, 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 njam. Hej, Viki, vrati moju čokoladu. Imaš svoju? O, da. To je bilo prelepo. Hajde, sad ti. Konačno. Nevjerovatno. Koliko čokolade? Nikad u životu nisam vidjela toliko. Jao, ne mogu da je okinem od stola. Ali nema veze. Imam ideju kako da uradim to. Eto ti i ja. Tako je mnogo bolje. Znala sam da ću uspeti. Devojke, šta vam je? Jeste li se uplašile? To sam ja. Stvarno? To je smešno. A gde su tvoje mačje uši? One su na mestu. I sada mogu da probam moju ogromnu porciju mlečne čokolade. O da, šta je? Hoćeš dati nama malo? Volimo te. Dobro, poslužite se, nije mi žao. Hvala
jesti puno? Izgleda da je ovog puta najmanju porciju dobila Britney. A Jane ima srednji aparat sa žvakama i ona je veoma srećna zbog toga. Da, devojke, najviše sreće imala Vicky. Ona ima najveći aparat na svetu, to je nevjerovatno. A Britney je dobila najmanji aparat, ali ona uopšte nije tužna. Ne, nisam, jer ja jako volim žvakice. Jedva čekam da probam. Dobila sam žutu. Kako slatko. A baš mi se sviđa. Hoću da dobijem još. A sad sam dobila plavu. Super. I nju ću da pojedem. Ma da, sipat ću odmah sve. Je li to sve? Pa dobro. Ješću sve odjednom. Pitam se, a koliki će ispasti balon? Sad ću proveriti. Gledajte pažljivo. Ups, izvinite, slučajno sam. Žao mi je, sad ću sve obrisati. Da, eto. Ajoj, dobro, na redu je Jane. Njen aparat je mnogo veći. Ali izgleda da Jane ima neki problem. Mislim da moraš ubaciti novčić da bi dobila žvaku. Prijateljice ne znaju kako da joj pomognu. Izgleda da se sprema duel. Hajde, Jane, napred. Verujem u tebe. Da, ja ne sumnjam da ću pobediti ovaj aparat. Imam Hulkove ruke, Kija! Oh my god. Oho, napravila si ruku u stolu. Ups. I sve se razbilo i proslo na pod. Sad nećeš moći da ih probaš. Ajoj, kakav sam baksuz. Nemoj da plačeš, sad je moj red. Šta da radim sa svojim aparatom? Smislila sam nešto. Bravo, to je odlična ideja. Ne, neću ti ništa dati. Ovo je sve za mene. Ja obožavam žvake i planiram da pojedem sve do kraja. Da. Jesi videla to? Prelepo. To je najbolji dan u mom životu. Vreme je da napravim veliki balon. Ali mislim da preteruješ, Vicky, dosta. Ne, gde ćeš? Šta da radimo? Nemam pojma. Pa dobro, prijetan let. Izgleda da su sada sve njene žvake naše. Hajde, navali, Jane. Ups, balon je pukao. Padam. Jane, da li ti čuješ to? Ne, pazi se. Juj, moja glava. Žvakica, super, sve ću pojesti. Da li je ovo neka šala? Ja obožavam kolu, super. Ja isto, i znate šta? Ja sam dobila najveću limenku kole, cool. Dobro, znači ja počinjem, jel da? Otvaram. Ne, poklopac se slomio. Čekajte, izgleda da je poklopac napravljen od čokolade. I cela limenka, neverovatno. Da, prelepo. Jede mi se još. Hej, nema šanse. Planiram sama da pojedem to. Pošto smo saznali da je ova limenka jestiva, znači vreme da isečem na komade. Pa to je prava torta, ne mogu da verujem. Britney, bila si u pravu, to je zaista ukusno. Čekajte, izgleda da neko nas skida pogled sa moje torte. Šala. Ovu polovinu ću i sama rado pojesti. Devojke, mogu li ja već da počnem? Dobro je. Ja sam dobila najveću porciju i jako sam srećna zbog toga. Ovo je ludo ukusno. Torta se topi u štima. Znate šta? Ja sam smislila nešto. Želim da napravim najlepši koktel na svetu. Prvo ću ubaciti svu tortu u blender. Tako je. Zatim ću zatvoriti poklopcem i uključiti. Da. To je to. Vreme da sipam koktel u čašu i da ga probam. Izgleda jako privlačno. Kakav je ukus? Sad ću proveriti.
O, da, to je još bolje nego što sam mislila. Ne mogu da verujem. Bravo, Jane! Znam, hvala. Ja sam oduševljena. Zdravo, zdravo. Doneo sam vaše kutije. O, Bože. Ćao. Ko je to? Zašto je tu samo ruka? Prestani. Hoću kući. I šta je to bilo? Stvari, je li te povredio? Sutra ću ga naći i pojesti njegov mozak. Hajde, uzmite svoje kutije. Da vidimo šta sam naručila. Tačno. Evo mog bacača plamena. Uz pomoć njega ću ofarbati kuću u crnu boju. Šta će mi boje kad imam vatru? Da, tako je bolje. Vatra! Ne volim vatru, Drakula! Jao! Odvratno. Dakle, moja kuća je savršeno crne boje. Sad je treba ukrasiti koščicama. Par ovde i ovde. Sada moram pokriti kuću paučinom. Znam jednu dobru čaroliju. Dobrodošli. Hajde, radite. Ko je to? O, ruka neće biti suvišna. Stavit ću par na krov. Savršeno. Zombi, šta je to? Daj mi moju kost, odmah. Tako je ukusna. Hoćeš da probaš? Odvratno, marš odavde. Wednesday nije raspoložena danas. O, tačno. Telefon? Super. Sad ću pozvati jednog svog prijatelja. Ćao, dođi da mi pomogneš. Dakle, čekam te. Kako brzo. Odličan spomenik. Ja nemam takav. Jao, tako sam dobro spavao, ti si me probudio. Stigao sam, ćao. Odavno te nisam vidio u donjem svetu. Kupila sam sebi kuću. Super. Hajde da počnemo. Prvo treba ofarbati kuću. Sjećam se da voliš zelenu boju. Četkice nemam, ali nije mi žao da isprljam ruke. Jao, ne mogu da se rešim ove farbe. Ostavit ću ti par tragova na kući da ne zaboraviš svog prijatelja. Da. Super. I ne zaboravi na krov. Sad će sve biti. Na krov ću staviti travu. Baš je dobro ovdje. Mekana. Izgledat će super na krovu. A sada treba staviti znak. Da bi svi znali da ovdje živi zombi. A možeš li ga malo na stranu? Jel tako? Ne, vrati nazad. Umorio sam se. Hajde ovako da stavim, jel može? Da, super. Jo, je li sve u redu? Da, hoćeš mi platiti? Da, izvoli. To je baš ono što mi treba. Hvala. Ćao, ćao. Vraćaj se pod zemlju. Kako mi je drago što sam pobegla odatle i sada mogu da živim u svojoj kući. Okej, nastavit ću da ukrašavam kuću. Treba staviti daske na prozore. A ovdje ću okačiti mahovinu. I ovdje isto. Jo, šta je to? To mi treba. I još par gljiva sam našla. Wow, crv. Njam, njam. Ozbiljno. Zombi se sviđa. Odvratno. Kako sad da zaboravim na to? Možda ofarbati kuću u crvenu boju? Imam puno krvi. Tako je. O da, to će biti baš lepo. Pogledajte kako lepo krv curi po kući. Da. A sad ću pustiti svoju decu. Leteći miševi. O da, savršeno. A sad mi treba svetlo. I obavezno treba staviti znak da ne volim sunce. Neka svi znaju to. O da. Zombi, marš odavde. Znam da me voliš. Kako slatki pauk. Šta je stvar? Šta je to? Hoćeš sebi kućicu? Okej, sad ću napraviti kuću za tebe. Ali moraš mi pomoći. Donesi mi onu kutiju. A sad mi trebaju crne daske i pištolj sa lepkom. Hvala. Da bih napravila kuću za stvar, treba naneti lepak na dasku, a zatim zalepiti drugu dasku, treću i tako dalje.
A sad ću sastaviti sve i gotovo. Stvar, nadam se da ti se sviđa. A sad ću napraviti staz od kamenja. Ovako. Ukrasit ću ogradu paučinom. Izgleda baš dobro. A sada moram napraviti sebi poštansko sanduče. Treba će mi samo daska i lobanja. To je to. A ja ću imati najlepše poštansko sanduče. Savršeno. Stavit ću crveni tepih. Šta je to? Pismo? Volim te. Jao, je li to od zombija? Ne. Zombi, ne sviđaš mi se. Jel da? Kako da ga zaljubim u sebe? Ali došla mi je ideja za poštansko sanduče. Napravit ću ga od kanta za zalivanje. Odlična ideja. A evo poštara, zdravo. Wednesday, sećam se vašeg plesa. Zaustavite ovo ludilo. Hajde stavite pismo i odlazite. Doviđenja, idemo dalje. Hej, za mene pismo. Super, hvala. Nema na čemu. Neću da se rukujem s tobom. Idem ja, doviđenja. Opa, Drakula. Ali to nisu pravi očinjaci, jel da? Ma ne, to je nemoguće. Treba mi čekić. Nešto neće. Možda motorna testera. Koji lepak bre koristiš? Glupi čovek, ja sam pravi Drakula. Što si bacio pismo? Ajoj. O ne, šta to tako sjaj tamo? Je li to sunce? O ne, sklonite ga. Sakriću se u kući. Tačno. Unutra nisam ništa sredio. Sad ću popraviti to. Prvo treba farbati zidove u crvenu boju. To mi je omiljena boja. Kako lepo. A sad ću staviti na pod crveni tepih. Da. A na prozor ću okačiti crvene zavese. I obavezno sliku. Na njoj je nacrtan moj pradeda. Okačit ću ogledalo da bih mogao da se gledam u njega. Dole će biti polica sa češljom. Usput treba se očešljati. Da, tako je. Ovo mi je omiljena igračka iz detinjstva. Tako sam se umorio, treba odspavati. Jel spava? Dete, poljubi moja uspavana lepotica. Niko me ne voli. Jadna ja, niko me ne trebam. Šta se desilo? Tačno! Mogu razmazati bale po zidu. Imaju odličnu zelenu boju. Ispalo lepo. A šta je to? Zemlja? Tačno! Treba je staviti na pod da bi mi bilo udobno spavati. Super! A sad mi treba sto i televizor. Tu će biti stolica. A pored log. Da, tako je. Na njega ću staviti moje omiljene slatkiše, oči i mozak. A još ću okačiti sliku Drakule. Tako je lepo ovdje. A pored ću okačiti svoju sliku. Sada imamo zajedničku sliku. Da vidimo šta imam u kanti. Burger i jabuka. Tu je jackpot. Moram se odmoriti. Zombi se sviđa. A šta ja da radim? Tačno. Za početak treba sve obojiti u crnu boju. Koristit ću boju spreju. Tako će biti brže. Savršeno. A na pod ću staviti tepih. Na zid ću okačiti neonske trake. A preko ću staviti vunu i obojiti je u crnu boju. Odlično. Sada imam osvetljenje. Svaka mi čast. Znam da je to prelepo. Tu će biti ormarić sa mojim knjigama. A na zid ću okačiti male kosture. Okačit ću sliku stvari. A u ćoše ću staviti još par detalja.
I neću zaboraviti na svoju pisaću mašinu. Moram završiti svoj roman. I ne ometajte me. Moram završiti sve na vreme. Marš odavde. Dođite u posjetu. Zapratite naš kanal ili ću popiti vašu krv. Moram stići da ofarbam kuću. Bravo, Oliver. Odlično si obavio to. Upoznajte kiberpsa. Zove se Oliver. Moj najbolji drug i ljubimac. Kakvo je to kuće? Prvi put vidim. Druže, nemaš dlaka. Identifikacije objekata. Ispred mene pravi pas. Šta radi? Jao, greška. O ne, moj pas Oliver je pao. Druže, kako si? Ne reaguje, ne. Jack, daj da te pomazim. Šta je tamo? Opet je Denis mislio nešto? Moram staviti struju na ogradu da bi ovaj pas Jack nikad ne bi mogao da uđe u naše dvorište. Da, tako je. Izgleda da je između Dena i Phoebe sukob, a vlasnik kiberpsa protiv vlasnika pravog psa. Da vidimo kako će živjeti zajedno. Okačit ću na krov sunčanu bateriju. O ne, Oliver, hvala ti, obožavam te. Kako je lepo imati jakog kiberpsa. Koga treba napuniti? Da, sad se možeš puniti direktno na polju. To je tako cool. Sad će u dvorištu uvek biti energija. Moj vlasnik je najbolji. Također moram staviti satelitsku antenu da bi hvatala signal. Oliver, kako je tamo dole? Je li dobra slika? Ne, mutna je. Okreni još. Okej, sad ću. Kakva je sad slika? Savršena. Nikako ne mogu da otvorim vrata. Olivere, pomozi mi. Laserski vid je aktiviran. Kako moćan zrak. Super. Hvala. Ovdje ću staviti druga vrata. Jača. Da, tako je mnogo bolje. Šta je ovo? Neonska traka. Cool, daj mi to. Odlično, sad ću ukrasiti našu kuću. To će biti mnogo lepo. Wow, ekstra. A sad mi treba par tastatura za upravljanje. Oliver, hajde pokaži kako se to radi. Wow, to je super. Naša kuća se tačno vidi iz svemira. Pa šta? To je veoma dosadno. Jack, šta si mi doneo? Kako slatko. To je tvoje čebe sa šapama. Šta ćemo napraviti od njega? Tačno. Hajde da ga stavimo na krov. Treba mi samo čebe i spajalica. Odlično. Baci kocku, Jackie. Šta dalje? Došla mi ideja. Hajde da ukrasimo zidovi kobasicom. To je moja omiljena kobasica. Daj. Ne, Jack. Nemoj jesti naši ukrasi. Samo sam probala. Dobro, sad ću sipati pesak ovdje. Tako je. Sve mora biti ravno. Odlično. Jack, pomozi mi da stavim pločice. Naravno, ovdje jedna pločica. I ovdje jedna. Phoebe, napravili smo tako lepu stazu ka našoj kući. Da, sad je vreme za igranje. Jack, hvataj. Sad ću. Stranac. Tanjir. Uhvatit ću ga. Kod mene, tu. Jack, svaka čast. Najbolji si pas. Znaš šta? Došla mi ideja. Mogu ukrasiti krov ovim tanirom? Da, odlično. Mnogo mi se sviđa. Tako različite kuće, ali tako lepe. Da vidimo šta će biti dalje. Vlasniku, doneo sam hranu. Hvala druže. Neću odbiti kokice.
Wow, to je baš ukusno. Što? Prazno? Ali nisam se najeo. Oliver, donesi još, molim te. Pitam se šta radi Phoebe sa svojim psom. Okreći se, Jack. Hajde, okreći se. Bravo. Jao, zavrtelo mi se u glavi, ali učinit ću sve zbog slatkiša. Jack, hoćeš da se igraš sa lopticom? Hoćeš? Naravno da hoćeš. Doneo sam još kokica. Stop, primetio sam lopticu. Opasan objekat, opasan objekat. Treba ga uništiti. Gotovo. Šta? To bila loptica Jacka? Deni, tvoj robot je uništio našu loptu. Šta, ozbiljno? Nisam ništa video. Ma dajte. To je samo loptica. Oliver, gdje je moja hrana? O ne, Oliver se ispraznio. Moram ga spasiti. Hajmo unutra. O, evo prostirke za punjenje. Lezi ovdje i odmaraj se. A ja ću u međuvremenu srediti kućicu iznutra. Baš je prazno ovdje. Počet ću od mojih figurica. Odavno sam ih trebao rasporediti. Cool. A sad ću dodati osvetljenje. Da, ovako izgleda mnogo bolje. Svaka mi čast. Znate šta? Treba što više svetla. Okačit ću još i neonsko osvetljenje. Super ispalo. Ovdje ću staviti fotelju. A tu će biti igrača konzola. Konačno mogu da igram igrice. Ne vidimo šta je kod Phoebe i Jacka. Jack, sad ćemo i mi srediti kuću unutra. Hajde da stavimo tvoje nagrade na police. O, super! Ti si najbolji pas na svetu. Hoćeš nešto ukusno? Izvoli, dragi. To! Hrana! Obožavam to! Hvala, Phoebe! Kako si sladak, Jack. Ova medalja je za tebe. Zauzimaš prvo mesto za slatkoću. A sad ćemo ti napraviti mesto za odmor. Eto, ovdje možeš i da spavaš i da odmaraš. Kako ti se čini? Super! A ovdje ću okačiti kućicu sa tvojom hranom. Hrana će se sama sipati u činiju. A ovdje će biti ventilator. Hajde da ti sredimo nokte. Moraju biti lepi. Dakle, Deni, Phoebe i njihovi ljubimci imaju predivne kućice, jel da? Devojke, ko će biti prvi? Tako je, uradite to zajedno. Oho, je li to pizza? Emma je dobila jeftinu verziju svima omiljenog jela. A kako vam se sviđa takva pizza? Izgleda baš privlačno. Wow, a šta je ovo? Vrhunska pizza? Mija, nemoj samo da se onesvestiš. Jesi u redu? Odlično. Onda hajde da pogledamo ovu lepotu. Wow, je li to pizza sa dagnjama? Tako je skupa. Ali mi se to uopšte ne čini ukusnim. Baca, sve suvišno. Pazi! Sad može probati picu. Mija, reci nam kakva je. Izgleda da nije oduševljena. Ne razumijem kako tako skupa pizza može biti ružna. O, Mija je smislilo nešto. Šta? Kora? Pa možda barona neće razočarati. Da, izgleda da su se kore dopale mi mnogo više. Pa dobro, prijatno ti. Sad je na tebe, Red Marie. Moja omiljena pizza. O da, oduševljena sam. Ne stani. Šta je? Treba ti kora? Pa dobro. Joj, kako je čudna. Ok, imam još mnogo pice. Nastavit ću. Poješću 2 odjednom. A sada 3 odjednom. I posljednje pače. Super. Emma, sad ti. Izgleda da Emma nikad nije čula za smrznutu picu. Treba je zagreti, a ne tući. Hajde, Emma, razmisli. Šta? Emin lični kuvar će da spremi ovu picu za nju.
Jao, kako je lepo imati svog ličnog kuvara. Pa šta da kažem, bogat život ima mnogo prednosti. Izgleda da je Emina pizza spremna. Izgleda prilično dobro. Emma, kao prava dama, ispunjava sva pravila etikete. Šef je spreman da posluži picu. Oho, to je pravo zlato. Baš lepo i to je sigurno mnogo ukusno. Hajde, Emma, probaj brzo. Jao, fuj. Da, ispade da lepo jelo nije uvek ukusno. Marie jedva čeka da vidi svoje jelo. O, to je pasta. Ne izgleda tako loše. Mija je oduševljena. Hajde, Marie, vreme je da probaš. Namotale špagete na viljušku i dobro žvače. Ne, Marie se nije dopao ukus jela. Nije ni čudo, jer prava pasta mora imati sos, a najbolji sos je kečap. O da, što više kečapa, to je bolje. Ali Emma je navikla na gurmanska jela, kečap nije za nju. Pazi, Marie, mi je već dugo posmatra tvoje jelo. Sad možeš probati. Prelepo. Emma ne shvata zašto je Marie oduševljena. To je mnogo dobro. Njam, njam. Mija, sad si ti na redu. Pa sad ćemo da vidimo. Oho, crna pasta sa morskim plodovima. Izgleda cool, ali već znamo da Mija nije ljubitelj morskih plodova. Ali Emma je baš htjela da dobije to jelo. Pa šta da se radi? Pogledaj šta si ti dobila. Wow, Emma je dobila instant rezance. Ali to uopšte nije ono što jedu princeze. Treba nešto smisliti. Emma, moraš učiniti nešto. O, znam. Još jedan plus biti bogat su pare. Mija, kako ti se čini ova ponuda? Izgleda da su joj se nudle svidjele mnogo više od para. Eto, sad su svi zadovoljni. Emma konačno može uživati u svom omiljenom skupom jelu. A Mija sa velikim zadovoljstvom jede jeftine nudle. A Marie? Marie je dobila pare. Odlična runda. Izgleda da je Emma stekla samopouzdanje i želi prva da pogleda svoje jelo. Pa, hajde da vidimo. Je li to instant kafa? Emma prvi put vidi ovako nešto. Da, definitivno joj treba pomoć oko ove kesice sa kafom. Mija je stručnjak za to. Treba mi i čaša. Sad ću sve pokazati. Otvaramo kesicu, sipamo njen sadržaj u vruću vodu i mešamo. Tako je. Jao, kakav miris. Ovo je moja omiljena kafa. Izvoli. Tvoje piće je spremno, Emma. Probaj ga. Prvi gutljaj i... Ups, ta kafa se uopšte nije svidjela Emi. Naša princeza nije navikla na takvu kafu. Žao mi je, draga, ali morat ćeš da popiješ sve do kraja. Takva su pravila izazova. Ali pravila su izmišljena da bi se kršila, zar ne? Ćao, ćao. Gde da prospem to? Tako je. Tamo nema nikog. Završila sam, sad vi. Oho, je li to kapućino iz Starbucksa? Moj omiljeni. Jedva čekam da probam. Jao, kakav bogat ukus. Mogla bih popiti još 5 takvih čaša. O, tu je ostala pena. Hej, Mija, tvoja kafa se načekala tebe. Oho, kakvo prelepo serviranje kafe. Sve je tako zlatno i skupo. Mija, nadam se da ćeš se snaći sa tim. Joj, gde su ti maniri, Mija? Ups. Kako je to došlo do Merinog stola? Kakav užas. Ok, vreme je da probaš ovu divnu čokoladu. Kakva nežna krema unutra. O, šta je ovo? Cimet? Jel? Da, Mija, nemoj da preteruš sa tim. U redu, šta je dalje? Kafa. To je baš ukusno.
Od takve zlatne kafe postaju zlatni i zubi. A šta je ovo? Čaša vode? Da mi ja vodu uvek služe sa kafom. Ali ne da bih isprala zube sa njom. Pa dobro, nema veze. Da vidimo. Hamburgeri. Cool. Marija je dobila jeftin hamburger. A Mija je dobila baš sočan hamburger. A šta je ovo? Zlatni hamburger za zlatnu devojku. Emma je oduševljena. Izgleda da je Mija jako gladna. Ali ispred nje je tako privlačan hamburger. Potpuno je razumem. Jede kao prase? Nema veze, ali je brzo završila. Ups, to nije bilo baš lepo. A sad par povrća za zdravlje. Da, Mija, maniri nisu tvoja jača strana. Okej, sad si ti na redu, Mari. Jao, ovaj hamburger je užasan. Znam. Kečap i senf me još nikad nisu izneverili. Tako je, stavit ću što više. Odlično, a sad ću probati. Wow, to je sasvim druga stvar. Prelepo. Kakav je? To je najbolji hamburger od svih što sam jela. Emma, sad si ti. Emma je spremna da proba svoj zlatni hamburger, ali nešto nedostaje. Sad će sluga doneti sve što je potrebno. Hamburger treba jesti u rukavicama, a zlatni hamburger u zlatnim rukavicama. To je logično. Sad možeš probati hamburger. Prelepo. Da, taj zlatni hamburger zaslužuje da bude u meniju naše Eme. Nemojte da zavidite, devojke. To je to, rukavice više nisu potrebne. Za Emu je to smeće, a za devojke pravo blago. Devojke, hajde da otvorimo zajedno. 3, 2... Mija, to nije fair. Krofna. Izgleda obično, ali ponekad obična hrana je najukusnija. Vreme je da probaš ovu krofnu. Izgleda da je Mija oduševljena, ili je možda samo jako gladna. U svakom slučaju Mijina krofna je pojedena. Pa, ko je sljedeći? Emma, hajde ti. U redu, da vidimo. Sekund. Sluga. O, hvala. Možeš da ideš? Ne mogu jesti bez svog zlatnog pribora. Odseći ću komad. Tako je. Wow, to je jako ukusno. Kakvo lepo punjenje i divna glazura. O, da. Hajde da slikam ovu princezu. Jo, šta je bilo? Hej, to nije fair. Mari, otvori svoje jelo. Wow, kakva prelepa zlatna krofna. Sva je u zlatu, ne mogu da verujem. Izgleda da je baš ukusna. To je baš onaj slučaj kad je jelo i lepo i ukusno. Oho, ova krofna je bukvalno nestala u njenim ustima. Obično ljudi pokušavaju da produže zadovoljstvo, ali ne ovaj put. Ozbiljno? Tako mala flašica? Oho! Da, ja imam srednju flašu. Ne mogu da verujem. Da, ja sam dobila velike žele sa ukusom hubabube. Nevjerovatno. A Jane je dobila mrvicu. Baš smešno. Mike, ne diraj moj slatkiš. Sad ću ga pojesti. Sigurna sam da će biti jako dobar. O, da, to je prelepo. I super je što se žele pretvara u žvaku. Mike, sad ti. Vrlo rado. Otvaram, a sada istiskam. Kako ukusno. Hoću još. To je fantastično. Oduševljen sam. Hoću da popijem celu flašu. Ne mogu da odolim. O, da. Eto, iscedio sam sve do posljednje kapi. Hej, flaša mi se zalepila. Ups.
Mike, šta si uradio? Tvoja lepljiva flaša mi se zalepila za kosu. Užas! Sad ću ti pomoći, čekaj. Jane, imam dve vesti. Dobru i lošu, otkinuo sam flašu, ali sa njom i tvoju kosu. Dobro je. Mike, ali ti si kriv za sve? Drugari, tako ste smešni. Sad ću napraviti balon, gledajte. Cool. Fukao je pašta. Bilo je zabavno. Britney, sad ti. Dobro, sad ću otvoriti flašu i iscediti žele. Jao, nešto neće. Hajde. Kako boli. Nemam dovoljno snage da ga iscedim. Ups, izvinjavam se. Uj. Došla mi je ideja. Sad ću pozvati helikopter. Sigurno će uspeti da okrene moju flašu. Čekam. Evo ga. Šta treba podići? Bacite mi konopac, a vezat ću svoju flašu. Tako je. A sada možete da dižete. Wow, stvarno su je digli u nebo. A sada sipajte njen sadržaj u moje usta. O, da! To je jako ukusno! A znala sam da će mi se dopasti. Drugari, oduševljena sam. Super! Poludele. Šta? Tako malo pakovanje Pringles? Ozbiljno? A šta je kod vas? A meni se baš posrećilo. Ha, cool. Da, ja sam imala najviše sreće. Imam najveći Pringles. To je tako cool. Ali Jane počinje. Pa da, ja opet imam najmanje pakovanje, šta ću? Da vidimo. Samo jedan komad? Pa dobro, to je ipak bolje nego ništa. Sad ću ga probati. Znate, to je svakako ukusno. Sad, Mike, hajde. O da. Otvaram, vadim i probam. O da, čokoladni čips je super. Prvi put ga jedem i to je zaista predobro. Svima preporučujem. I ja bih htjela da probam, ali majke Cicija neće mi dati. Imaš svoju porciju. Čekajte. Zaglavila mi se ruka. Šta da radim? Devojke, treba mi pomoć. Naravno, a možemo da ti odsečemo ruku? Ne, samo ne to. Okej, onda mi daj ruku, sad ću je osloboditi. Ja ću pomoći, Ups, drugari su pali, a meni je ostao čokoladni čips. Prelepo. Vrti mi se u glavi. Gdje je moj čips? Jane, kako si mogla? Koja si ti, drugarica? Britney, hajde, na tebe red. Da, Hajde da vidimo. jao, ne mogu da dohvatim. Tačno. Samo ću okrenuti pakovanje da bi čips ispao. Wow, koliko čipsa. Ne mogu da verujem. Pogledajte, molim vas, ovaj komad. Veličine moje glave. O, da. I ukus je ekstra. Oduševljena sam. Poješću još jedan komad. Evo ga. Ideja. Treba mi velika čaša. Sad ću vam pokazati šta sam smislila. Dakle, izmrvit ću čips i sipati ga u čašu. Tako je, treba napuniti celu čašu. Super, odlično mi ide. A sada, najzanimljiviji deo. Treba sve istopiti. To će biti jako zabavno. Sklonite se. Koristit ću bacač plamena. Kako moćno. Gotovo. Sad imam veliku čašu tople čokolade. Wow, cool. Da, znam. A sad je vreme da probam svoje piće. I izvadit ću svoje slamke naočare. Tako su zabavne. Konačno mogu probati svoju čokoladu. O, da. To je još bolje nego što sam mislila. Ne mogu da verujem. Izgleda super. Britney, daj nama malo.
Ne može, neću nikome dati. To je sve za mene, jel vam jasno? Nisam znao da je Britney takva cicija. Nema veze. Jane i ja imamo nešto. Sad ćemo popiti njenu čokoladu dok ona ne vidi. O, Mike, to je tako ukusno. Obožavam čokoladu. Hej, a gdje je sva čokolada? Nije moguće da sam sve popila. Dakle su ovdje ove slamke? Šta? A vi ste mi ukrali čokoladu? Kako vas nije sramota? Ma dajte, to je smešno. O, kako mala kocka Maltesers. Preslatko. A šta je kod vas? Da, ja imam veću kocku. Mike, vidi njenu porciju. Konačno je sreća na mojoj strani. Sad vi imate male porcije, luzeri. A Britney, hajde, možeš da počneš. Dobro, nije mi žao što sam dobila tako malu kocku. Pitam se, a šta je unutra? Neverovatno, unutra je žele meda. Preslatko. Sad ću ga pojesti. Baš ukusno. Sada vraćam čokoladni poklopac na mesto i probat ću samu kocku. O, da. Predobro. Oduševljena sam. To je to, Mike. Sad ti. Dobro, sad ću probati svoju čokoladnu kocku. Unutra je puno Skittles bombona. To su mi omiljene bombone, kako su znali. Dakle, prvo ću pojesti bombone. Uradit ću to uz pomoć slamke. Tako će biti brže. Odlično mi ide. A sad je na redu kocka Maltesers. Ideja. Razbit ću je. Da, to je druga stvar. Hej, to je sve moje. Ne može. Wow, to je mnogo ukusno. Pogledajte kako zabavno jedem. Obožavam Maltesers. A sada, Jane, hajde. Da, tako je. Prvo ću saznati šta je unutra. Baš me zanima. Hajde. Da vidimo. Skidam poklopac. Kako je težak. Drugari, ne dirajte to. Kako da ne? Baš to ćemo da uradimo. Oho, koliko marshmallova. Neverovatno. Predobro. Obožavam marshmallow. Ej, šta to radite? Da, uspelo je. Maltesers je predobar. I meni se sviđa. To je 100 puta ukusnije od običnog Maltesersa. Jel me čujete? Ups, primetila nas je. Nismo ništa jeli. Ali zamolila sam vas da ne dirate. Dobro, jedite. Ja imam još celu kocku. Hvala puno. Opa, mali cake pops. Super. Preslatko. A šta je kod vas? Šta? Kod mene je srednji cake pops. Također je veoma lep. Jane, šta? Nemoguće. Moguće. Jedva čekam da probam. Pa ne, Britney je prva. Da, vrlo rado. Ukus je baš dobar, ali tog je veoma malo. Ko je sljedeći? Ja, naravno. Ne, sad je more, Jane. Sad ću da zagrizem. To je jako dobro. Ovaj cake pops je tako lep unutra. Ja, konačno. Miris je ekstra. Ne mogu da ga podignem. Zašto? Prestanite da se smijete. Imam ideju. Mogu iseći kolač. Čak ni to nije lako. Ali uradit ću to. Tako je. Wow, pogledajte kako je to lepo. Predobro. Oduševljena sam. Jane, hoćemo i mi malo? Moj cake pops. Dobro, poslužite se.
Hvala puno, Jane, najbolja si. Britney, imamo pola kolača. Navali. Prijetno, drugari.